Zemunski kamerni orkestar osnovan je 2004. godine. Članovi orkestra su mladi muzičari iz Zemuna i Beograda zaposleni u beogradskim orkestrima i školama koji imaju želju da odvoje deo svog slobodnog vremena i posvete ga možda najtežem, ali i najlepšem polju muzike, kamernoj muzici, i sa svojim dirigentom Đorđem Stankovićem donesu pravu radost muziciranja što širem broju slušalaca. Ideja o osnivanju kamernog orkestra potekla je od Ružice Velimirović, dugogodišnje flautistkinje Simfonijskog orkestra Radio Televizije Srbije, koja ih prati na skoro svim koncertima do danas. Od početka je tu bilo muzičara iz celog Beograda. Zemunski je ostao naziv, pošto smo nastavili tradiciju Zemunskog udarskog kvarteta, i tako ostao taj naziv i tamo su nam omogućili da probamo, tako da, mislim, naklonjeni smo Zemunu, ali svima je slobodno da dođu ko želi da učestvuje sa nama i ko može. Za one koji ne znaju, meni je bio interesantan taj podatak, eto, da je Zemun nekad imao filharmoniju i da je ovo bio neki logičan sled uopšte da nastane jedan ovakav orkestar u Zemunu. Mi se nadamo, eto tako, da možda, pošto je bio Zemunski gudački kvartet, sad je Zemunski kamerni orkestar, pa sad nekom progresivnom putanjom trebalo bi da dođe do filharmonije. Naravno, da biste imali filharmoniju, to mora da se odvoje velika sredstva i... ali nikad se ne zna. Do sada Zemunski kamerni orkestar održao je preko 90 koncerata u Zemunu i svim prestižnim salama Beograda, kao i u mnogim gradovima Srbije. Pre svega želim da se zahvalim Ministarstvu kulture i informisanja, koje već drugu godinu za redom prepoznaje vrednost našeg projekta, da idemo u unutrašnje Srbije, jer mi smatramo da muzika treba da dođe do svih i da ljudi treba da vide šta je to klasična muzika. Znači, da im ne bude bauk i da sutra kad na radiju ili televiziji čuju neku stvar, kažu, ovo sam slušao ili tako dalje. Znači, volimo da idemo u mesta van Beograda, jer smatramo da tamo nema takvih zbivanja i da je to neki naš posao da tu muziku donesemo svima. Da li posebno birate repertoar kad odlazite u određena mesta ili je to neki ustaljen repertoar vaš? Da vam kažem, za takva mesta gde možda nikad nije bio ovakav ansambl, mi ipak biramo popularniju muziku, klasičnu popularnu muziku, što nikako ne znači da je lakša za izvođenje, ali je prijemčivija slušaocima i baš se trudimo da im tu muziku prezentujemo. Na koncertu u Trsteniku, koji je održan pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije, izvedena su dela Elgara, Šuberta, Šumana, Ivanovića, Kjara, Valaskeza i drugih kompozitora, a ulaz za sve posetioce bio je slobodan.